Zato što imam naučne dokaze za to, logičke dokaze. Kad smo kod toga, neko postavio pitanje, kako je nastao Bog, ko je njega stvorio? Pa ima jedna, to pitanje u sebi ima unutrašnju kontradikciju. Postoji jedna anegdota, kad su otac i sin ušli u pekaru i pita sin tatu, tata, kako je nastala kifla? A tata kaže, pa pekar je ispekao kiflu. A sin pita tatu, a tata, ko je ispekao pekara? Znači, pekar nije ispečen. Tako da, Bog je sve stvorio, ali njega niko nije stvorio. Bog je večan. Znači, sa aspekta logike, nešto mora da postoji oduvek. Nešto mora da postoji večno u svemiru. Da oduvek postoji. Znači, kad bismo se vraćali u prošlost, gde bismo stigli? Ne bismo negde stigli, stigli bismo negde u večnost. Znači, nešto mora da postoji oduvek. Ljudi koji su ateisti, oni veruju da oduvek postoji materija. Mrtva materija. I da je od te mrtve materije u nekom okeanu pre 4,5 milijarde godina, pre 3,5 milijarde godina nastao život od mrtve materije. To sa naukom nema veze, jer osnovni zakon biologije, zakon biogeneze, kaže da živo nastaje samo od živog. I to vidimo svuda u prirodi. Psi nastaju od pasa, mačke od mačaka, ljudi od ljudi, ili tako, živo od živog. Znači, od mrtve materije ne može nastati živo. To je nemoguće. Ali ateisti veruju da vam postoji materija od uvek. Religiozni ljudi, ljudi zdravog razuma i svi naučnici tokom istorije do sredine 19. veka su zastupali koncept da postoji tvorac koji od uvek postoji, koji je večan. I on stvara život i on stvara mrtvu materiju. Znači, Boga niko nije stvorio, on postoji od uvek, on je večan. I zato Božje ime u Bibliji, koje se piše Jud He Vav He na hebrejskom ili na starosrpskom jeziku, ne znamo tačno kako se čita, da li Jahve, da li Jehova, da li ne znamo. Ali to ime Jahve, Jud He Vav He, ono se sastoji iz tri izjave. Onaj koji je bio, Haja, onaj koji jeste, Hove, i onaj koji će biti, Jihje. Kad te tri izjave spojiš, dobiješ Jud He Vav Božje ime. I zato je Eugen Werber, koji je prevodio Bibliju, neke delove Biblije on prevodio, on je, kad naiđe na ime, to Božje ime, Jud He Vav He, Jahve, on nije prevodio sa Bog, nego sa večni. I reče je večni. Tako da, Božje ime, mi kažemo Bog, ali u originalnom hebrejskom tekstu ili starom srpskom tekstu, njegovo ime je večni. Jahve. Tako i samog njegovog imena Jahve, on ti kaže da je on večan. Tako da, Boga niko nije stvorio, kao što ni pekara niko nije ispekao, nego Bog postoji oduvek, on je večan. I zato njega niko nije stvorio.